Dobro jaču, druže Panajotović. Ono što je značajno, to je da je ovo jedno od retkih okružnih manifestacija, sad ću ići na taj deo bez da razmišljamo o politici. Dakle, bili su tu zajedno klubovi iz svih opština, što na neki način odražava jedno jedinstvo, saradnju, a u sve to, pored gradskih, bila su okupljena i seoski timovi, što je takođe jedna velika pobeda. A mi kad smo krenuli sa ovim turnirom, išli smo na to da se takmiče klubovi opštinske okružne lige. I normalno dogovorili smo sa predstavnicima klubova da to bude i videli ste da je stvarno jedno impozantan način to završeno danas, da je pokazan jedan zavidan nivo što se tiče fudbala i kvaliteta fudbala, tačno ovo malog fudbala. I ja očekujem da ovaj turnir preraste u jedan tradicionalni turnir, da li će to biti u decembru ili januaru, dogovorit ćemo se, to nije sporno, ali samo kad sala bude sloboda, da to traje više dana, da dovedemo više klubova, normalno samim tim da dovedemo i naše sugrađane da dođu da vide kako se igra mali fudbal, kako se ljudi zabavljaju i to je cilj. Da. Cilj druženje, to pre svega. Inače, mi odlično saradnje imamo sa svim opštinama, ja sam predsednik Okružnog fudbalskog saveza i samo se pokazalo, čim su došli ljudi, znači da nas poštuju ovdje. Da vole fudbal i zbog toga dolaze. To sam rekao i gospodinu Tošiću. Animirali ste klubove, obezbedili im opremu, juče sa sudijama, sad još da malo pokrenete trener. Plaćamo, vi znate iz budžeta, gradskog budžeta se plaćaju sudije opštinske okružne lige, to je velika stvar, ja juče sam rekao da to nije, mnogi klubovi su gasili sad. Ja, evo, obećao sam i da ćemo 10.000 dati svim članovima klubovima okružne lige i to ćemo uraditi pre početak prvenstva. Sad je na nama da malo porazgovaramo i sa strukom udruženja sudija, vidim da ima interesovanje ili nema, jer kad sve funkcioniše, nemoguće da jedan deo ne ostane. Da. Znači oni vide i oni traže sebe tu. Jedno povuče drugo. Tako, povuče drugo i mislim da idemo u pravom smeru, da ćemo imati jaku sudijsku organizaciju, jaku trenersku organizaciju i da ćemo imati mnogo jak fudbalski savez i opštinski okružni i bit ćemo za respekt u Srbiji. I moram da najavim i vama da će sredinom do kraja ovog mesta biti naš gost ovde, predsednik Saveza Srbije, gospodin Kokeza. To je velika stvar, znači da je Lena, oni su osetili da u Pirotu ima nove promene, da duvaju novi vetrovi, da ljudi se bore za sport, što je najbitnije, ne za sebe, nego za sport i za klubove, i verovatno i to je razlog za njegov dolaz kako nas. I na kraju ono što mislim, a to je znamo kako je bilo do sad, moja neka životna deviza mala je da ljudi čine sve. Dakle, vi ste okrenuli potpuno i jedan i drugi savez i krenuli drugačijim putem. Pa ja sam zbog toga i ušao u savez. Ja nisam htio da budem ni fikus, da sedim tamo i samo da potpisujem i da slušam i primam glavom. Ja sam došao u savez da promenim nešto, ali na bolje. Ljudi će reći kad imamo skupštinu sad za 10-15 dana, pa i kad imamo drugu izbornu skupštinu za 3 godine, 4, reći je da li smo mi to uradili, nismo uradili. A vidi se. Onaj ko želi da vidi... I za koga ste radili? Radimo za klubove, radimo za grad, za okrug, to je naš cilj. Meni nije cilj, meni ne treba, ja sam zamenik gradonačelnika. Svi me znaju, delegat sam na Superligu, delegat sam na Prvu ligu. U sportu sam ceo život, znači ja želim samo da pomognem mladim ljudima da uspiju život. To mi je cilj.